Naša Zrenjaninka, atletičarka Ivana Španović, osvojila je bronzu u skoku u dalj na olimpijskim igrama. Tim povodom sproveli smo i anketu po ulicama našeg grada i pitali građane šta misle o ovom uspehu. Kažite mi, ste čuli da Ivana Španović osvojila bronzu? Da. Šta mislite o tome? Svaka je čast. Je li mogla bolje? Mislim da nije, ali mogla je, trebalo bi da je... Jake su bile atikanke, ali bit će... Šta vi mislite o uspehu Ivane Španović? Svaka je čast. Mi smo bili oduševljeni, očekivali smo, možda je ona u stvari očekivala još više, ali mi smo zadovoljni. Biće bolje drugi put, biće i zlata. Pa divno, svaka je čast. Da li je mogla bolje? Uvek se može bolje, ali i ovo je veliki uspeh, kako ne. Veoma sam ponosna na nju. A da li je mogla bolje? Pa mogla je, ali ovo je skroz okej. Kažete mi, jeste čuli da Ivana Španović osvojila bronzu? Nisam čuo. Da li gledate uopšte olimpijadu? Pa nisam gledao ovog puta, nešto sam zauzet. Okej, okay, hvala. Kaka čast. Skočila je preko 7 metara, to je bio i cilj. Preko 7 metara je skočila, više nije mogla, a što je neko drugi bio raspoloženiji od nje, to je druga stvar. Dala je puno snagu. Svaka čast. A, da li ste čuli za uspeh Ivane Španović? Jesam. Šta mislite o tome? Mislim da je jako drago i da je naš ponos. Da li je moglo bolje? Pa bit će i bolje. Super. Svaka je čast. Da li je mogla bolje? Ne. Pazite, u datom trenutku, bez obzira što se pripremila, ona dala svoj maksimum. I svaka je čast, tako da su dali svi ostali. Biće okej, biće super za sve nas. Ovo je još jedna medalja u nizu, koja će zasigurno značiti Ivani, Srbiji i naravno Zrenjaninu.